Poštovani slušalci i gledalci Pojačalo podcasta, dobrodošli u 44. epizodu. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, a moj današnji gost je Igor Jović, direktor City Expert. Dobrodošao, Igor. Hvala ti na pozivu, velike čast biti ovde, tvoj gost. Zašto je Igor došao ovde? Razlog je vrlo jednostavan. Pre nekoliko godina je sa kolegama i prijateljima formirao nešto što je suštinski potpuno promenilo tržište nekretnina u Srbiji. Odnosno, uveli su jedan novi, moderni, neuporedivo kvalitetni pristup na tržište nekretnina koje je bilo prilično nestandardizovano i, da kažemo, sa strane interneta nedovoljno ozbiljno u tom nekom periodu. E sad, hajde da probamo da predstavimo samu platformu, odnosno kako bi ti u nekoliko rečenica objasnio, naravno, šta je to City Expert? Naravno, napravio si svakako dobar uvod. Ono, suština City Experta jeste da je to jedinstveni servis koji za promet nekretnina, koji upravo u fokusu ima korisnika koji živi u 21. veku i koristi internet, kako se zove, moderne tehnologije, kako bi olakšao svakodnevne poslove. I tržište nekretnina je dugo vremena, da kažemo, negde stagniralo i oslanjalo se na principima koji su više decenija, jel tako, postojali. Ok, možda jesu agencije za nekretnine prešle sa oglašavanja u dnevnim novinama, na kako se zove, internet, ali dalje to sve ostalo na nekom ljudskom radu i toj nekoj netransparentnosti koja je generalno bila vezivana za celu industriju, sa naravno visokim cenama same usluge, budući da je rad se zasnivao isključivo na pojedincima, to jest agentima koji su pružili te usluge. Tako da naša cela ideja jeste bila da od samog starta da napravimo jedan servis koji će se zasnivati pre svega na tehnologiji, ta tehnologija da omogući ljudima da koji rade pružaju tu uslugu daleko kvalitetnije, brže i transparentnije, pritom štedeći naravno i novac ljudima u celom tom procesu, jer ako išta internet danas dono je to da mnoge stvari danas mogu da se rade daleko jeftinije nego što je to ranije bila situacija. Ono što je meni negde možda ključno u celoj priči je činjenica da ti kada dođeš na listing na City Expertu, ti imaš gotovo sve informacije koje su ti potrebne da doneseš odluku. Ti tačno vidiš kako izgleda taj stan, vidiš svaki detalj tog stana, bilo kroz walkthrough, bilo kroz slike, i imaš sve dodatne informacije koje su ti potrebne. A upravo najveći problem svih drugih i portala i agencija je u tome što se oslanjaš na neki vrlo šturi opis, i ako postoje neke slike, to je nekoliko vrlo loše kadriranih slika, niske rezolucije, na kojima ti zapravo ne vidiš ništa o tom prostoru, stanu, kancelariji, čemu god, i jako puno imaš praznog hoda, jako puno situacija. Ja se sećam prvi put mi kad smo tražili kancelariju, sada to mi ima više od 10 godina, ja mislim da sam ja obišao sigurno 50 stanova. Jer svih tih 50 stanova se po onome što piše i onome što ti agent kaže na telefon savršeno uklapa u ono što je nama trebalo, dok se u realnosti možda 3-4 uklapalo, ali se kod nekih nismo dogovorili iz razloga najčešće financija, dok smo kod jednog kraja uspeli da postignemo, da kažem, ceo taj konsenzus da je to pravo rešenje za nas. Ali zapravo jako puno pokušaja, jako puno greški koje su iz čistog neznanja, činjenice da prosto nemaš pravu informaciju, da bi na kraju došao do onog što ti treba. A ljudi, mislim, ni mi tada i generalno ljudi nemaju vremena za tako nešto. Vidi, potpuno si u pravu. I negde sam početak City Experta jeste bio vrlo vezan za taj, bio vrlo emotivan, jer je došao iz tog nekog ličnog lošeg iskustva prilikom traženja nekretnina, gde sam ja onako poprilično bio isfrustriran kao neko ko je tada radio i već tada 12 sati dnevno, ne znam, 10-12 sati dnevno, i ono, svako slobodno vreme naravno želeo bih da provedem sa devojkom, ženom, prijateljima i slično, a onda situacije da ti traženje stana odnese
toliko količinu vremena, isfrustriran si svaki put kada odeš i vidiš da to nije ono što si zamišljao i prosto budeš onako poprilično ljut na celu tu situaciju. I kada sam završio, već bio taj ceo proces, to je bilo 2014. godine, proces traženja stana sa tadašnjom devojkom, današnjom ženom, i dalje me ta frustracija onako poprilično držala, nisam mogao se pomirim sa tim koliko sam prosto vremena potrošio na to. I igrom slučaja upoznao sam tada Darka Lukovića, jednog od osnivača danas u City Expertu, kojom sam, kao novom prijatelju ispričao kakva mi je frustracija bila vezana za traženje stana, i koji onako iz glave, Darko je super lik za ideje, stvarno, mislim da čovjek ima uvijek negde dvadesetak ideja u sakovu, rekao mi je tu neku svoju ideju da, kako on zamišlja, da sve nekretnine mogu biti prikazane na jedan standardizovan način, gde ne samo da bi postojala fotografija svake prostorije, nego bi ona bila uvezana sa mapom stana, tako da zaista možeš da stekneš utisak kako taj stan izgleda i pre nego što odeš da ga pogledaš, jer to je cela suština, mislim. I valjda sa tim, sa tim negativnim iskustvom koje sam imao i emotivnim bolom koji sam osetio u tom periodu, kada mi je Darko ispričao tu ideju, mislim da mi je trebalo bukvalno jedan dan, sutra sam ga pozdravio, rekao, ej, ajde idemo u ovo, ulazimo u to i krećemo. Tako da je baš onako iz jednog vrlo lične situacije je krenula ta cela priča. Imali smo taj stvarno nagon da napravimo nešto što će ljudima olakšati život, da ne dozvolimo da ljudi ikada osete ono što smo mi osjećali. Tako da, negde, da kažemo, taj founding block cele priče City Experta jesu bile te prezentacije. I u to vreme to bilo prva inovacija koju smo videli da je potrebna na ovom tržištu. Onda naravno kada smo krenuli u tu celu priču razrade, uključilo se još ljudi, City Expert ima 6 osnivača, što je onako prilično retko da jedna firma ima toliko osnivača, i pogotovo što su svi osnivači dolaze iz najrazličitijih delatnosti, branši. Neki od nas smo se znali od ranije, neki nisu, tako da je to onako jedan prilično bio i čudan i dobar spoj ljudi u tom trenutku. Ali svi su bili gladni toga da napravimo zaista nešto što će promeniti način na koji ljudi u to vreme iznajmljuju nekretnine, jer nismo u tom momentu razmišljali preterano o prodaji, bili smo jako mladi, niko od nas nije imao ni iskustvo u prodaji nekretnina u toj kupovini. Tako da, da, generalno cela ta priča je dakle tako krenula. I tokom 2014. to je bilo negde polovinom 2014. kada smo Darko i ja krenuli, tim se okupljao do kraja 2014. Razrađivali smo tu celu ideju, pričali smo o tome kako da rešimo sve te probleme, i mislim da je mart, april 2015. bio datum kada smo krenuli sa radom. Na neki način, moj neki utisak gledajući to sa strane i kao neko koji je iznajmljivao najčešće za kancelarije, nisam ovako iznajmljivao sa stana, dan i te stvari, ali i neko koji je kupovao nekretnine, ono što se meni nekako čini, a mislim da ste vi kroz ovo što ste radili to jako dobro adresirali, to je industrija u kojoj ima para, mislim, to postoji nekakav realan novac koji dođe kao posljedica toga što ste spojili kupca i prodavca, odnosno onoga koji izdaje i onoga kome je potrebna nekretnina. Ono gde je problem je broj koraka koji se desi umeđu vremenu i broj pokušaja koji učini da ta količina novca jednostavno nije dovoljna možda da to bude isplativo. Ali sećam se kada smo pričali, vi ste tad bili još, da kažem, ne na početku, ali ste bili u nekoj ranoj fazi svega toga i imali ste neke zanimljive statistike koje su meni bile fascinantne, a to je da ako je u prosečno nekoj situaciji u kontaktu sa agencijama potrebno možda 10, 15 ili u mom slučaju 50 obilazak, u vašem slučaju 3, 4 su bila više nego dovoljna da svako nađe ono što mu treba, jer on dolazi sa vrlo lepim predznanjem o svemu,
Naravno, nije isto dok ne dođeš i vidiš to zapravo uživo, ali nemaš ispričanu bajku, nego imaš vrlo konkretno iskustvo, čak neke od stvari koje ste ubacili su mi bile posebno genijalne, a to su oni momenti koji su, koliko su računi, koliko su sve te stvari, jer to su sve neke stvari koje mogu da budu vrlo negativno iznenađenje. Naravno, i naš ceo koncept se zasniva na tome da što je više moguće informacija pružimo korisniku pre nego što zakaže gledanje nekretnine i na taj način uštedimo vreme. Konkretno kada pričaš o toj statistici koliko ljudi gleda nekretninu, koliko da kažemo ti kao zakupac ćeš pogledati nekretnina pre nego što se odlučiš da neku iznajmiš, taj broj je zapravo dosta manji u izdavanju, nam je to trenutno 1,8. Dakle, 1,8 nekretnina čovjek pogleda prosečno da bi iznajmio nekretninu i to je zaista to je zaista fascinantno. To je suština onoga što smo mi želeli da postignemo. Mi često imamo situaciju, na primjer, pogotovo sada u prodaji, jer u prodaji je ta brojka čak manja, 1,2. Znači 1,2 nekretnine kupac prosečno pogleda pre nego što se odluči za kupnju. To je prosek, naravno ima i situacije gde je više nekretnina, ali to je prosek. I mi često imamo situaciju, na primjer, da nas prodavci, vlasnici nekretnina pozovu, ne znam, nekretnina je objavljena, možda je dan, dva, tri na sajtu i kao, pa još uvijek niko nije došao da pogleda konkretno nekretninu. Druge agencije su, ne znam, poslale 15 kupaca, znaš, pitanje uvijek, pa dobro, da ste li je prodali? tako da nije, upravo se sve svodi na to da ljudi većinu posla tog u traženju, u procesu traženja nekretnine mogu da završe online. Čak i ako nešto nismo predstavili dovoljno informacijama i potrebna neka dodatna informacija, mi se uvijek trudimo da to pitanje rešimo pre nego što do samog gledanja dođe. To nam je tehnologija danas omogućila i naš način rada koji smo danas, kako smo ga koncipirali, to nam je omogućio. U suštini da se sve optimizuje maksimalno, tako je, da se uštedi vreme i vama, a i onima koji treba da gledaju nekretninu i onda to da izazove, da kažemo, mnogo bolje korisničko iskustvo na kraju nego što je uobičajeni slučaj. Mislim, znam dosta ljudi koji su rentali stanove, koji su našli stanove zapravo preko City Experta i svi su u fazonu bili, sada je to već postao standard, ali na početku kao ovo je bilo mnogo bolje nego što bih očekivao, a to je vrlo redak tip iskustva u bilo kojoj interakciji u Srbiji sa kompanijama, naročito novim mladim kompanijama. Tako da verujem da je i to doprinulo da momentum na početku bude dobar. E sad, rekao si da se skupila ekipa iz najrazličitijih oblasti i da ste se pripremili dobro na celu priču i odlučili da uđete u nju. Iz kog backgrounda si ti došao i šta su neke stvari koje si ti doneo, a šta su neka predubeđenja sa kojima si došao, ali ispostavilo se da to baš i nije tako u toj industriji? Predubeđenja uvek ima i konstantno se dešava da shvatiš da za neke stvari nisi bio u pravu i mislim da je to vrlina zapravo preduzetnika, da ništa ne uzima kao fiksno, ništa nije fiksno. Trebamo da prihvatimo da ne znamo sve i da ćemo kroz naše iskustvo i život učiti konstantno nove stvari i imati nova saznanja, tako da je upravo to prilagođavanje, ja bih rekao, ključ svega. Sad što se tiče konkretno mog backgrounda, ne znam koliko daleko želiš da idemo u neku prošlost. Mislim da je super da napraviš jedan trip down memory lane. Pa vidi, budući da sam pre godinu i po dana postao otac, zaista sam u tom nekom periodu dosta razmišljao o tome kako je moje detinjstvo izgledalo, šta je ono što me je kroz život, šta je to što mi je usadilo neke vrednosti tokom života, jer sada kada imamo tu savršenu ćerkicu koja još uvek se tek sprema da se sprema za život, dosta razmišljam o tome kako da joj dam te vrednosti, kako da joj omogućim da živi život onako kako ona želi, što je za mene ono imperativ. Tako da, konkretno u mom slučaju, ja sam veći deo mog djetinjstva proveo bavajući se sportom, trenirao sam plivanje i dugo vremena nisam bio svestan koliko je to zaista imalo uticaja na moj život i kakve vrednosti sam zbog toga zaista stekao. Ja sam prestao sa plivanjem negde
da kažemo, početkom srednje škole i tada sam onako bio, čak mogu reći, isfrustriran, kao potrošio sam posljednjih 9-10 godina baveći se nekim sportom koji, eto, u životu mi neće ničemu služiti, ali nije bilo tako. To me zaista naučilo nekim jako važnim lekcijama strajnosti, upornosti i tome koliko, koliko rada moraš da uložiš u nešto da bi dalo rezultate. I naučilo me i drugim stvarima, mislim, nekim vrednostima kojih nisam tada bio svestan, jer pored samog sporta meni je, ja ću reći, najveća škola u životu su mi bili roditelji. Sad, obično, preduzetnici imaju onu neku priču kako su imali dobrog uzora, otac im bio preduzetnik, moji roditelji nisu bili dobri preduzetnici, bili su sjajni roditelji, bili su jako posvećeni roditelji i konkretno kada je taj sport u pitanju, ja nisam bio svestan vrednosti toga da truda uloženog od strane mog oca da me dva puta dnevno vodi na treninge, sačeka da završim, vrati i koliko žrtvu je on podneo da bi ja to mogao da imam to iskustvo u životu. Ali moji roditelji dolaze iz nekog vremena koje je drugačije i ta cela naša generacija je prilično većina u toj cijeloj generaciji prilično ima jednu pogrešnu životnu filozofiju, znaš, uči, završi školu, zaposli se, dočekaj penziju, sve nekim stabilnim koracima i već kao da život treba da ti bude predodređen, trebaš u srednjoj školi da odlučiš kako će ti život izgledati. I generalno ta cela generacija, poput i mojih roditelja, naravno su tokom života bili jako malo spremni da rizikuju i da pre svega rade ono što će ih činiti srećnim. Znaš, uvijek su nekako se fokusirali na to da obezbede dovoljno za porodicu. Sigurna egzistencija. Da, sigurna egzistencija, što s jedne strane mogu i da razumem, naravno, verujem da moja generacija ne može danas da razume to vreme i kako je bilo imati dete 90-ih i slično i kakav to utjeca imalo na ljude, ali upravo gledajući moje roditelje kako su se obhodili prema poslu i generalno u tom smislu prema životu, mi je bila najveća lekcija u životu kako treba se posvetiti, koje su neke vrednosti koje čovjek treba imati. I to mi je definitivno, to je na primjer jedan od bitnih razloga kada sam i odlučio da napustim plinar, sam shvatio da to nešto mene u tom trenutku više ne zanima. I nisam želao da provedem više vreme, da provodim vreme radeći nešto što me ne zanima, iako je to značilo da ću ostaviti nešto što sam uložio jako puno truda. Tako da od tog nekog trenutka ta srednja škola je zaista meni bila prelomna, gde sam onako skupio hrabrosti i krenuo da radim stvari koje sam u tom trenutku želeo da radim i radio sam mnoge stvari. Prva bitnija stvar mi je bila da sam sa 17 godina krenuo, nisam još osnovao firmu, pošto legalno nisam mogao da osnovim firmu, ali sa 18, čim sam napunio 18 godina, sam i osnovao. Bavio sam se event productionom. Tu sam između ostalog upoznao i Stefana Stojanovića, jednog od osnivača City Experta, sa kojim sam imao zaista neverovatnu avanturu tih nekih možda godinu dana tokom našeg rada. Imali smo onako zaista za godine koliko smo mi tada mladi zapravo bili, smo imali dosta velikih uspeha u tome što smo radili. Uspeli smo čak da budemo i da dobijemo, da kažemo, poziciju podizvođača za Insomnia Global, koju je to vreme radila Sensation Right kao najveći festival na zatvorenom i u Srbiji. Tako da to je bilo onako jedno ludo vreme gde smo zaista eksperimentisali, radili svašta. Stefan me je na neki način uveo u sve tehnologije i Stefan je genije. Zaista prvi real genius kog sam upoznao u životu, čovjek za koga ne postoji zadatak koji ne može nekako da se reši. Samo mu daj vremena. Da, bila je situacija, dođem ispred njegove gajbe, dam mu na papiru kako hoću nešto da rešim, on me pogleda, kaže, ma ti si lud, ovo ne može. Zove me posle 2-3 sata, smislio sam ovo. Tako da zaista smo razmišljali out of the box već tu i to su bili neki prvi koraci koji su već pokazivali jasno u kom pravcu ćemo ići. Bili smo jako mladi, imali smo puno nekih privatnih
želja, ambicija i stvari koje se dešavaju, tako da smo taj biznis negde stavili po strani. Stefan je gurao neku svoju priču, ja sam tokom početkom sa nepunih 19 godina upoznao osnivače Fly Travela, kompanija koja je nažalost bankrotirala u 2018. godini, ali je ono, imao sam tu neverovatnu priliku da dođem u kompaniju koja je zaista pomerila granice na tržištu na toliko polja. Došao sam u kompaniju kada imala svega 20 zaposlenih, otišao sam iz nje kada imala stotine zaposlenih i bila prisutna na, mislim, 7 tržišta u regionu. Došao sam kao project manager, otišao sam kao direktor razvoja i neko ko je uz same osnivače činio u tom trenutku, da kažem, onaj top management. I u celom tom iskustvu sa Fly Travelom sam imao priliku da se susretem sa najrazličitijim granama delatnosti, od osiguranja, gde smo faktički napravili potpuno jednu neočekivanu stvar kada je u pitanju prodaja avio karata, gde smo zamenili onaj klasičan vid zarade koje su tada agencije za prodaju avio karata imale, stavljajući tiket na cenu, na svoj tiket, da kažemo, kao zaradu na cenu avio karata koje su imale prema avio kompanijama. Mi smo maltene izbacili taj ceo deo i uveli taj segment osiguranja koji je napravio neverovatnu stvar. Mislim da smo u jednom trenutku imali tipa 40% tržišta prodaje putnog osiguranja, i to je bilo stvarno neverovatno. I pored toga, da, tu je bilo Fly nije se bavio samo avio kartama, pokrenuo je prvu privatnu akademiju za obuku kabinskog osoblja i pilota. To je bilo onako baš heavy zadatak, budući da je to ekstremno regulisana oblast. Ja nikako iskustvo pre toga u avijaciji nisam imao, tako da sam malte ne morao da za jako kratko vreme sažvaćem zakone i sve, da kažemo, principe po kojima avio industrija funkcioniše. I tome smo, da, uspeli. Tu sam između ostalog upoznao i moju današnju ženu. Tako da su imali često šalu tamo, da kažu za moju ženu, eto, preko Fly dobila obuku, dobila posao, dobila i muž. Da. Tako da daiste jedno fenomenalno iskustvo, pored te akademije, ground handling service koje je Fly pružao, zastupništvo nekoliko aviokompanija u regionu, to je sve onako bilo baš jedno veliko iskustvo. I Fly je na neki način zapravo u to vreme bio startup, s time što ja tada nisam znao šta startup uopšte znači. Ali on imao sve premise koje jedan startup ima i razmišljanje koje jedan startup ima, ali da niko toga nije bio svestan, i da nije bio svestan ni zajednice koje postoje oko startupa, ni mogućnosti koje startupovi imaju. Doduše, tada mogućnosti nisu bile velike u to vreme. Tako da, da, to mi je onako bilo jedno zaista fenomenalno iskustvo i iz toga sam onako direktno izašao u City Expert kao novu priču, nešto što me onako zaista osvojilo me, onako, osjećao sam veliku ambiciju u svemu tome, sam imao da promenim način na koji ljudi iznajmljuju i kupuju sutra nekretnine. Tako da mi je to iskustvo koje sam imao u Fly-u bilo onako velikog značaja. Došao si iz jedne industrije koja je ekstremno regulisana, ali koja je ekstremno regulisana jako dugi niz godina. Samim tim, iako postoje veliki možda zahtevi, ti znaš koji su koraci da dođeš do rešenja, da ih ispuniš i tako dalje. A ušli ste u nešto što je u jednom periodu bilo gotovo potpuno neregulisano, barem kroz neke ozbiljnije regulative. Bukvalno se desilo tako da smo mi 2014. kada smo razrađivali celu ideju, nikakav zakon nije specifično regulisao tu branšu. Mi kako smo došli, ne znam, februar smo osnovali zvaničnu firmu i bukvalno tih mesec dana pred lansiranje sajta stupa zakon na snagu. Kakav sad zakon, šta je sad ovo? Ali to je zapravo nama bilo prilično dobro, jer loše bi bilo zapravo da smo krenuli bez toga i da je onda naknadno zakon usvojen i da smo morali da se kao i većina tržišta prilagođavamo tome.
Taj zakon nam je ono dao jasne smernice kako moramo da radimo. Mislim, nisam pobornik takvih zakona, ne verujem da delatnosti trebaju toliko da budu definisane, što je i slučaj u većini evropskih zemalja, da su zaista delatnosti poprilično slobodne, regulisane zakonima koji su opšti, poput obligacionih zakona, građanskih zakona i slično. Ovaj zakon je ono bio prosto nametnut iz prostog razloga što same agencije i samo tržište agencije za nekretnine u tom trenutku je bio ono divlji zapad, niko nije znao šta radi, kako radi, bilo je potpuno neregulisani su bili finansijski tokovi, niko nije mogao da prosto zna uopšte šta se tu dešava. Tako da da, taj zakon je to došao kao posledica toga. I nama nije bilo toliko teško da se prilagodimo tom zakonu jer smo bili novi, tek smo počinjali, još uvijek smo sve razrađivali, ali verujem da je ostatku tržišta koji su tu jako dugo bilo to popriličan problem. Možda jedina, da kažemo, kompleksna stvar kod tog zakona koja i dan danas ne razumem zašto je tako regulisana, jeste da je cela ta delatnost agencije za nekretnine potpala pod regulaciju zakona o sprečavanju finansiranja terorizma i pranja novca, čime su faktički ta branša svrštena ono, sa kladionicama, bankama. Visoko rizičnima, u istinu zaista nije. Što od nas iziskuje neku dodatnu kontrolu samih korisnika, moramo da uzmemo lične dokumente korisnika i slično, što je onako poprilično heavy. Da, treba objasniti i korisniku da je takav propis. Da, pogotovo u Srbiji gdje ti imaš ono situaciju da, ne znam, ministar izađe i kaže ono, ne dajte nikome lične karte, svašta može da se desi, i onda ti kažeš pa ja moram da vam uzem ličnu kartu da biste gledali stan, to je onda, znaš, poprilično bilo kompleksno, da. Ali dobro, vidi, mislim da kako god nije nam situacija toliko sada otežavajuća, niti je zakon nešto što nas preterano ograničava u tome da radimo. Moramo uvijek naravno da razmišljamo o tome kako da budemo sinkronizovani sa zakonom, i na svu sreću zaista smo imali, mi smo inače od starta kada smo i pokretali firmu imali ono, tu neku politiku da sve radimo ono, by the book, i plus što kada smo negde ono tog perioda kraja 2015. do polovine 2016. smo imali onako ozbiljne napade od strane drugih agencija sa inspekcijama na svaki dve nedelje koje su se smenjivale, tako da nas je onako to još dodatno nateralo da sve eventualno stvari koje nismo uradili u tom trenutku kako je trebalo budu apsolutno čiste, i do današnjeg dana prosto to držimo. Tako da, hvalim. Hajde da probaš da mi predstaviš kako je bilo organizovano poslovanje, bez da previše zalazim u detalje i poslovne tajne, ali otprilike kako je izgledao proces za vlasnika stana, kako je izgledao proces susreta sa City Expertom. Pa na samom početku naš fokus što se tiče same inovacije i te vrednosti koje dajemo je bio pre svega izražen na prezentaciji nekretnine i sajtu koji će omogućiti korisnicima da vide nekretninu u najboljem mogućem svetlu. Međutim, taj ostatak procesa u tom trenutku nismo previše menjali. Mi smo i dalje imali ljude koji su išli na gledanja. Imali smo naravno ekipu koje su slikale nekretnine. Tako da ceo taj proces nakon što mi nešto objavimo na sajtu i korisnik vidi je bio poprilično sličan, da kažemo, onome kako su agencije do tada radile. Ok, mi smo to dosta unapredili, imali smo call center koji je, dosta smo segmentisali to poslovanje, tu neku rolu agenta smo već tada razbili na nekoliko segmenata i različitih sektora koje smo u firmi imali, tako da budemo sigurni pod jedan da možemo da iznesemo te kapacitete i pod dva da možemo da pružimo kvalitetnu uslugu i da imamo uvek kontrolu celog procesa. Tako da u to vreme da smo, znači, prilično bili, da kažemo, blokirani
kapacitetima, ovaj, što nas je udarilo po glavi negde tek krajem 2016. Jer do tada smo imali onako poprilično abnormalan rast u broju izdavanja, u broju korisnika na sajtu i poslovima koje smo radili. Ovaj, i onda smo došli u jednom trenutku do situacije ono kao, uf, vidi, ovo iziskuje na mesečnom nivou ono 10 novih zaposlenih, ako mislimo da rastemo, i to je ovaj, zaista bio veliki problem u to vreme. Ovaj, sad kao i svaki startup, onda smo došli ovaj, u fazu pivotiranja, eksperimentisanja i traženja ovaj, ono, pravog modela kako možemo prevazići te probleme. I tu je bilo jako, naravno, jako puno pogrešnih pivotiranja, pogrešnih nekih pravaca i razmišljenja, ovaj, da bismo danas došli do ovoga što, do modela i biznis procesa koji danas imamo, koji je ono, maltene potpunosti online, koji omogućava korisnicima da zakažu nekretninu, odu direktno na nekretninu, da pogledaju sami sa vlasnikom bez našeg neke frikcije, našeg prisustva, jer je ono potpuno nepotrebno, a s tim, uz konstantnu podršku ovaj, support centra u kome rade agenti koji su zaista stručni za svaki od segmenata koji je potreban tokom procesa. Tako da smo smo rešili taj problem kapaciteta koji smo imali, smo zaista podigli nivo usluge, jer ono, jedna zanimljiva statistika, na primjer, jeste da kada smo prodaju radili sa predstavnicima na terenu, ovo je to s agentima na terenu, tada je jedan agent mogao da proda, ne znam, 3 možda nekretnine, maks mesečno, jer to je prosto maksimum njegovog kapaciteta da kode na sva gledanja, mimo gledanja, ili tako komunicira sa kupcima, sve to poprilično oduzimalo vremena. Mi sada imamo situaciju da jedan agent može 10 plus nekretnina da proda bez ikakvog problema. Ove, i taj ceo deo još uvijek ono, i dalje razrađujemo ove, i delimo ga na nove segmente, raščlanjujemo šta je tu pravni deo usluge, šta je ove, da kažemo, neki konsultantski, tako da ove, nam je to zaista otvorilo vrata ka mnogo većim obimu posla koji možemo da podnesemo ove, sa biznis modelom koji radimo. Da bi došlo do toga da uopšte stan bude izlistan, potrebno je da ekipa obiđe, uslika stan, prikupi kompletnu dokumentaciju. Da, mi imamo tu zaista tim fenomenalnih ljudi. Sve počinje od tima koji se bavi komercijalnim poslovima, mi ga zovemo komercijala. Ove, taj tim radi, mislim, to implicira da se bave samo akvizicijom, oni rade mnogo više od toga. Mi smo prilično onako inovativan biznis model, i ljudima je često koji nisu čuli za City Expert potrebno jako dobro objasniti kakav je to naš koncept rada i objasniti kakve vrednosti dobijaju oni upravo iz tog našeg koncepta rada. Tako da su ljudi zaista fenomenalni u tome, ti ljudi žive našu viziju i zaista su fenomenalni u tome da prenesu poruku ovaj, našim klijentima kako bi mogli da kako je prisilili na saradnju i uvrstili njihovu nekretninu u našu ponudu i onda naravno zakazivanje termina za fotografisanje, ovaj, prikupljanje dokumentacije koje ono, u izdavanju nije toliko kompleksno, ali u prodaji poprilično kompleksno, imajući u vidu kako je stanje generalnog tržišta nekretnina u Srbiji i koliki je broj ne samo neuknjiženih nekretnina. Lako je kada znaš da je nešto neuknjiženo, mi to generalno ne radimo, ovaj, ali i uknjižene nekretnine često imaju ogromne terete, probleme koji ako u startu ne ustanovimo te probleme, možemo kasnije imati poprilične probleme i kupac onda može doći u situaciju da je potrošio zapravo jako puno vremena misleći da će da pregovara za nekretninu koju može da kupi, a sutra se ispostavi da ne može iz XY razloga. Tako da je to zaista jedan odgovoran posao. I onda tu dolazimo naravno do fotografa koji su ambasadori faktički naše firme, jer su oni jedini koji imaju uvek face-to-face kontakt sa vlasnicima nekretnina. I ono, kad god pričamo, na primjer, sa prijateljima koji su koristili našu uslugu, uvek je ono komentar kako su on sjajni fotografi. To je zaista, taj tim ljudi je fenomenalno. To su generalno vrlo kreativni ljudi, čim su fotografi.
ali zaista sjajna jedna ekipa ljudi. Kada oni završe svoj posao na terenu, dakle fotografišu nekretninu, snime video, prikupe sve što je potrebno, onda imamo sektor postprodukcije koji radi magiju. I za tu magiju celu je da kažemo iskomponovala Stefan Stojanović, tako da to je zaista neverovatno brz proces. Mi od onog sirovog materijala koji dobijemo u roku od 10-15 minuta izbacujemo prezentaciju koja je jako, jako dobro sa produkcijske strane uređena. To je on zaista jedan proces s kojim smo od samog početka to ponosni, i Stefan je ono potpunosti zaslužen za to kako to funkcioniše. I tu se, da kažemo, negde završava taj proces uvrštavanje nekretnine u samu ponudu. Nakon toga onda preuzimaju ostali sektori koji, pre svega sektor bilo da je za prodaju ili za izdavanje, koji rade sa vlasnicima na postavljanju prave cene, pravljenju prodajne strategije i slično, do naravno vođenju samog kupca kroz ceo proces kupovine, naravno kupovine pregovora i dolaska uopšte do kupovine, tako da to je otprilike neki sled kako to sve izgleda. Koliko vam je vremena trebalo od trenutka kad ste, da kažemo, zvanično ušli u celu priču, da, neću da kažem, zauzmete dovoljan deo tržišta, nego da pokrijete dovoljan deo nekretnina, da vi možete da kažete, sad okej, ovo je ozbiljno, ovo je relevantno, jer upravo to zahteva prilično veliki footwork za ekipu koja to radi. I kako je krenuo, kažemo, komercijalni aspekt cele priče, odnosno koliko vam je vremena trebalo da postanete održivi? Pa, znaš kako, mnogo smo planirali pre početka, baš smo onako detaljno isplanirali kako će mesec po mesec teći, i mislim da kada smo lansirali sajt, prošlo svega možda nekoliko dana kada smo mogli samo da uzmemo taj plan i bacimo ga dole, pošto ništa nije išlo po planu, i sve je raslo zapravo mnogo brže nego što smo mi mogli da pretpostavimo. Mislim, ja sam kada smo kretali napravio kao neku predikciju koliko ćemo nekretnine izdavati narednih možda 12 meseci ili do kraja godine, ne mogu da se setim. I neverovatno je bilo da smo to niko nije verovao, čak ni ja sam nisam, to nam je neki cilj, to želimo da postignemo, ali sa vrlo malim oscilacijama, plus minus 5% smo pratili taj trend maltene do kraja godine, tako da smo zaista jako brzo rasli. Mi smo već posle nekoliko meseci, možda 2-3 meseca, imali skoro 20 zaposlenih, a plan je bio na 6 osnivača, radimo možda 1-2 zaposlena, i to polako se razvija, sve je bilo samo ne polako, tako da smo se jako brzo razvijali, i to je naravno imalo, koliko je dobro, toliko je i loše, imalo dosta i loših strana tome, da prosto kada se nešto jako brzo razvija, raste, onda dosta stvari se razvije loše. A ne možeš da iskontroliš. Nemaš prosto ni vremena da staneš i sagledaš kako je jedan segment koji si napravio, da li je to nešto dobro ili loše, jer prosto već ti dolaze sledeće stvari i rast se nastavlja, tako da to zaista bio onako jedan vrlo dinamičan period, pogotovo ta prva godina 2015. je bila onako poprilično ubitačna sa ritmom kako smo rasli i kako to išlo. Što se tiče samog unosa nekretnina, tu su zaista neverovatan posao odradili ljudi koji su samom startu bili Milana Mandić, Ana Kušidić, to su neki ljudi koji su bili bukvalno na samom početku, koji su toliko dobro znali da prenesu tu našu viziju. Mi smo prve vlasnike koje smo kontaktirali, sedeli smo u maloj prostoriji, mislim da je bila tipa 5x5, sa 3 telefona i nama svima koji smo zgurani u tu malu prostoriju, i ove koleginice koje su, te prve pozive radile. Mi smo se od starta predstavljali kao kompanija, mi smo znali mi ćemo biti nešto jako veliko, mi smo došli da menjamo stvari,
Ovaj i stvarno smo se tako predstavili, to je imalo jako dobar, jako dobar odziv kod ljudi. Ovaj stvarno smo shvatili ozbiljno. E sad, jedna stvar koja je ovde kod nas generalno nije preterano česta. Vi ste bili biznis koji je, i dalje ste, biznis koji je održiv, koji raste, koji ima vrlo jasan biznis model i vrlo jasnu komercijalnu komponentu, gde, ok, postoji s vremena na vreme eksperimenti i sve ostalo, ali prosto biznis koji jeste održiv. Ali ste vi takođe bili biznis koji je razmišljao o tome da traži investiciju za širenje i izlazak na druga tržišta i razne neke druge aktivnosti, što ovde obično ljudi ne razmišljaju o tome na taj način. Ovde ljudi razmišljaju i o kreditu onda kad je već kasno. I o tome da eventualno treba na neki način investirati ili sopstveni, ili novac prijatelja, ili novac nekog eksternog, onda kad je već najčešće kasno za tako nešto. Čini mi se da ste vi to uradili na vreme, sa dobrom namerom, i da su to investitori prepoznali. Kako je uopšte došlo do toga da vi razmišljate o investiciji, šta vam je bila ideja, kako ste došli do onoga sa kim ste na kraju realizovali investiciju? Naravno, pa vidim, moram da te razočaram, da nažalost smo kao i većina ljudi u Srbiji nismo bili svesni toga kakve sve opcije finansiranja postoje. Za nas je to bila poprilično nepoznanica, da postoje neki tamo VC fondovi koji uložu novac da se troši budući profit, jel te, i da veruju da nešto zaista može toliko da poraste. Nama su opcije bile prilično ograničene što se tiče finansiranja, od sopstvenih sredstava koje smo prilično do kraja 2015. iscrpeli, do pozajmica od raznih prijatelja kako bi pregurali sledeći korak. Cela situacija i upoznavanje sa South Central Venturesom, koji je danas naš investitor, je bilo potpuno neočekivano za nas. Mi jesmo razmišljali o tome kako da se financiramo, ali opet kažem, nismo uopšte znali da postoji, nismo znali šta je to. Tako da, mislim da je bio decembar 2015. jeste, decembar 2015. je to baš kraj, negde možda 25. tako nešto. Samo me je Vuk Berenić, osnivač Cargoa, kome ovom prilikom želim samo da pružim podršku u borbi koju imaju. Pozvao me i pitao, ej, kao, šta radiš sutra, ćeš da pijemo kafu sa jednim potencijalnim investitorom. Ja kao, kakav sad investitor, čemu? Pričao, ajde da se vidimo na kafi. I seli smo, i tada smo seli sa predstavnikom investicijnog fonda. Taj investicijni fond je bukvalno tek dolazio na tržište, oni su još uvijek nijednu investiciju uradili, ništa. I kada smo shvatili kakav je to koncept, kako to bukvalno se otvorio novi svet, kakve su generalno mogućnosti za ekspanziju i rast firme. Tako da tu smo imali to neko prvo upoznavanje, da smo zaista dobro kliknuli i onda je došlo, imali smo taj period nekih pola meseca, praznici, nova godina, sve. I odmah nakon praznika smo zakazali sastanak sa fondom, gde smo otišli u malo većem broju i konkretno pričali oko našeg biznisa, mi imali naravno gomilu pitanja za njih oko funkcionisanja VC fonda, i od tog trenutka se stvari prilično onako brzo rešavali, jer ono što smo shvatili jeste da investitori gledaju suštinu, gledaju da li neko rešava konkretan problem i da li je taj konkretan problem dovoljno veliki da sutra može da preraste u ozbiljan biznis. I da li naravno je tim sa kojim pričaju sposoban da to iznese. Tako su, koliko je uopšte moguće celu stvar skalirati? Da. Jer na kraju dana na tome se pravi ta razlika u novcu koja je njima osnovni motiv. Ono što isto ljudi često kod nas ne razumeju je da, naravno, postoji različitih fondova, postoji različitih faza investiranja u nešto, ali niko ne očekuje da će 100 od 100 biznisa u koje se investira biti ekstremno uspešno.
8 od 10, 9 od 10 nikada ne napravi ništa specijalno. Bar ne da ni povrati novac, a kamoli zaradi. Tako da, zato se to i zove ono, kapital visokog rizika. Ovo, jer dovoljno je jedan mali procenat da uspe, ali da uspe ozbiljno puta, ne znam, 50 puta 100 i da povrati, ovaj, zaradi celom fondu. Šta je bila ideja sa kojom ste vi otišli, kako ste koncipirali svoju ponudu prema fondu, u smislu zašto vama novac treba? Da, pa inicijalno kada smo u tom prvom upoznavanju pričali oko toga šta je naša vizija, šta je naša namera i zašto bi novac uzeli, šta bismo s tim novcem uradili, jeste bilo da želimo pre svega da otkrijemo kako možemo da dodatno promenimo, kako možemo da ceo proces dodatno optimizujemo, kako možemo da ga napravimo da bude daleko skalabilnije od onoga što je u tom trenutku bio i zatim naravno kako ćemo kada ga napravimo skalabilnijim da to i izvršimo, kako ćemo se proširiti na nova tržišta. Tako da istina jeste da u tom trenutku smo znali da imamo određene segmente na kojima moramo da radimo i da koje moramo tek da otkrijemo kako da rešimo, ali ono što su investitori kod nas videli jeste da nam je track record do tada bio ono da zaista imamo problem, rešimo ga i da smo u tome prilično uporni, i prosto iz tog razloga su odlučili da daju poverenje da ćemo pronaći taj biznis model, da ćemo pronaći taj idealan koncept rada koji možemo da skaliramo na druga tržišta. U tom trenutku taj biznis model kakav jesmo imali je bio prilično težak za skaliranje, pogotovo sa gomilom agenata koji idu na svako gledanje i slično, tako da... Jedna od bitnih stvari koje ljudi takođe ne uzimaju u obzir u dovoljnoj meri kada je rad sa ozbiljnim investitorima i ozbiljnim investicijom fondovima u pitanju jesu kontakti, znanje, iskustvo koje ti uz to dobiješ. Ne dobiješ samo novac, dobiješ cijel jedan paket koji je u nekim situacijama možda i vredniji od tog novca koji dobiješ. Absolutno se slažem s tome. Mislim pre svega, ono, kratak uvod, South Central Ventures je jedan, ako ne od prvih VC fondova koji su bili prisutni. Deo te ekipe koja vodi sada SC Ventures je pre toga vodio RSG Capital, tako je, dok tako je, ali, nisu ispunili ciklus tog fonda i otvorili nešto oni novo. Oni nisu bili tada prisutni u Srbiji. Tako je. Tako da je ovo prvi put da je jedan investitivni fond prisutan u Srbiji. I zaista su odradili fenomenalan posao. Mislim, cela ekipa koja stoji iza fonda je fenomenalna i ono, vrednost koju smo dobili sa njihovim učešćem u radu kompanije je daleko veća, ja bih rekao, od novca koji smo dobili. Jer su oni uvek bili taj neki ono, sanity check, da li ovo što radimo ima smisla, nema smisla. Pivotiranja nisu laka, jer to znači da nešto probaš, nešto ne radi i to često može ono, dosta da utiče na moral, na to kako se, kakva je dinamika tima i slično, i oni su tu zaista odigrali ključnu ulogu da uvek budu taj neki kamen oslonac svima nama da šta god da radimo i koliko god da neke stvari pogrešimo, da uvek znamo je ok, vraćamo se, idemo ponovo. Tako da zaista cela ta ekipa iz fonda je fenomenalna. Jan Kobler koji je managing partner u fondu je meni lično i cele firmi zaista bio jeste i dan danas jako bitan partner. I cela ekipa, naravno ostatak ekipe u tom fondu je fenomenalan, od Vedrana koji sedi u Hrvatskoj, koji je zaista fenomenalan lik i dosta mi je značio za razne neke stvari koje se tiču finansijske konstrukcije i uopšte razmišljenja o finansijskim konstrukcijama kada je u pitanju koncipiranje biznis modela, do Vuka Đukića koji je tu, danas više nije tu, ali je odigrao sjajnu ulogu i bio nam sjajna podrška. Danas imaju i sjajnu da kažemo, novu pomoć od strane Predraga Predina, koga znam već skoro 2 godine i
on je donao jedno nevjerovatno novo iskustvo sada u fondu, budući da je neko ko je radio za norveški gelato kao chief business developer i otvarao razna tržišta od Azije do Evrope i ima iskustvo koje zaista manje više svakom startupu koji je u portfoliju je od nevjerovatne vrednosti. Kaži mi, ako pogledamo, dakle, pričali smo u nekom periodu 2016. godine, danas je 2019. Šta se u ovih nekoliko godina dešavalo sa City Expertom, što na lokalnom tržištu, što u tim nekim pokušajima i idejama kako bi moglo da se krene širenje na druga tržišta, odakle da se krene, kako na pravi način, prosto šta su ove tri godine prethodne donele? No, vidi, te tri godine su zaista, kažemo, tog nekog možda kraja 2016. kad smo zaista morali da sednemo i ozbiljno krenemo da radimo na tome kako će naš biznis model izgledati, kako će sami proces izgledati i konkretno usluga da bi mogla da bude skalabilna. Od tog nekog perioda pa sve do pre možda godinu dana, znači negde možda kraja 2018. Mi smo zaista, to je bilo toliko dinamično i toliko je bilo nekih pokušaja, raznih ideja, i bilo je teško, mislim, nije prosto lako videti stvari koje još uvijek nisu, i razmišljati dovoljno unapred, imati smelosti da jednostavno kažeš, ej, vidi, mislim da je ovo budućnost i spreman sam da stanem iza toga i da na neki način i rizikujem poslovanje koje imamo da bi smo stvorili neku dominantnu poziciju koja će moći da bude dugoročno održiva kao ta dominantna pozicija. Tako da taj period 2017. i 2018. nam je protekao upravo u tim pivotiranjima, traženju pravog biznis modela i sredinom 2018. smo napravili taj najozbiljniji potez gde smo faktički se prebacili na kompletno online poslovanje i to je bio trenutak, pritisneš dugme, udahneš i kao, ok, šta će se desiti sada? I na našu sreću bili smo u pravu i naše razmišljenje je i ideja i vizija je pokazala dobre rezultate, tako da smo naši strahovi da će možda da ćemo pasti sa neposlovanjem, da neće biti to prihvaćeno na način na koji smo očekivali, se nije ispostavilo da je tako, već je su na sve metrike od tog trenutka krenule poprilično gore, dok smo u isto vreme skinuli, da kažemo, te neke okove koje smo imali sa kapacitetima i prosto smo mogli onda da zaista sednemo i razmišljamo, ej vidi, sad je ovo nešto što zaista možemo da skaliramo. Tako da nam je to bilo zaista ključan trenutak i taj period 2017-18. Nisam siguran da li bismo, koliko god bili uporni, istreni, da li bismo bez naših investitora i podrške njih mogli da to isteramo. A pre svega, rekao bih da i pre investitora i pre nas, takvi kakvi smo, najbitniju ulogu u svemu tome su odigrali naši zaposleni i ceo tim ljudi koji je prosto istrpeo sve te promene i aktivno učestvovao u svim tim promenama koje nisu uvek bile lepe, nisu uvek bile lake, ali danas kada se okrenem zaista mogu da kažem da stvar na koju sam najponosniji su naši ljudi i to je ono što čini ovu kompaniju onim što jeste i to je razlog zbog kog verujem da možemo da idemo daleko napred nadalje. Uvek je mnogo veći izazov promeniti nešto ako postoji sistem koji je već živ, jer ti menjaš nešto, ali i ono što je prethodno bilo mora da nastavi da funkcioniše, odnosno ne možeš da prekineš rad da bi promenio i video da li nešto funkcioniše, već nekako sve te stvari moraju da rade u paraleli, a to je uvek sa tehnološke strane izazov. E sad, početak ove godine je značajan za vas i zbog toga što ste napravili taj korak na drugo tržište.
otišli ste, odnosno ne otišli ste, nego napravili ste i biznis u Sloveniji. Zašto Sloveniji? I kako je uopšte izgledalo ono što ste ovde naučili, ono što ste ovde spakovali, kada ste probali da prenesete tamo? Šta su neki izazovi, šta su neke specifičnosti tržišta o kojima možda niste razmišljali u startu, pa ste se prilagođavali njima? Šta su uglavnom saznanja sa tog tržišta koje ste... Vidio ovako, prvo na pitanje zašto Slovenija. Kao prvo tržište gledali smo da, ono, bili smo svesni da je to prilično ono, izlazak iz neke zone komfora i da je to zaista jedna nova stvar sa kojom se do tada nismo susretali i prosto nismo... Koliko god hteli, nismo mogli ni da pretpostavimo šta se može biti od problema i kakvih se poteškoća možemo imati na tom putu, tako da nam je Slovenija iz te perspektive delovala kao idealno tržište, jer jeste malo, dakle nije toliko veliki zalogaj, ali s druge strane je dosta zdravije tržište od Srbije, njihova ekonomija je dosta jača, tako da daleko od toga da je to tržište malo u smislu potencijalnog prihoda koji možemo ostvariti. To bio jedan od možda bitnih faktora, ali pored toga presudan faktor nam je bio country manager do koga smo putem fonda došli. Jer prosto nam je to ulivalo jednu veliku sigurnost da krenemo u takav poduhvat imajući čovjeka koga smo sigurni da može tako nešto da deliveruje. I tu je opet, da kažemo, fond zaista odigrao ključnu ulogu, jer smo, zahvaljujući njima, došli do Luke Lajovica, koji je danas direktor u Sloveniji i ono, moja desna ruka, neko koje je preko, mislim, 10 ili 15 godina imao svoju agenciju za nekretnine, pretežno se bavio korporativnim delom tog biznisa, ali neko ko je podjednak vizionar po pitanju budućnosti celog real estate-a i neko ko zaista neverovatno koliko ne spada u onaj tipičan profil čoveka koga biste očekivali iz te industrije. Tako da to nam je zaista bila fenomenalna stvar i Luka je sada zaista bitan deo tima koji nije samo za Sloveniju, već sa njim planiramo zajedno i nova tržišta i iskustvo koje on ima izlazi van granica Slovenije. Na neki način mislim da taj taj specifičan imidž nije toliko vezan za agente za nekretnine koliko recimo agente za osiguranje. Taj moment onako baš nije sjajan i tu kad naletiš na osobu koja je ok, to je baš veliko iznenađenje. Kod agenata za nekretnine, prosto bilo ih je mnogo, mislim da ih je ova regulativa koja je došla dosta isfiltrirala, da to više nije nešto što svako proba, pa ako uspe, ok, nego već to zahteva da položiš neke ispite, da dobiješ licencu. To je proces na koji nije baš mnogo ljudi spremno, tako da mislim da to možda nije bilo loše u celoj priči, ali odlazak u Sloveniju podrazumeva da na neki način je potrebno podeliti i vreme i sredstva i sve što uz to ide. Šta ti misliš da je za jednu i dalje malu firmu najveći izazov u tom slučaju? Ok, vi ste našli sjajnu osobu da to vodi, to jeste najveći izazov, sigurno. Da. Ali šta su ostale stvari oko kojih je prosto trebalo napraviti ozbiljan iskorak iz te zone komfora koju si pominjao? Znaš kako, Slovenija, iako nam je jako bliska i blizu na kraju. I blizu, postoje poprilične kulturološke razlike, postoji razlike u standardima i to sve povlači da zaista moraš da imaš neko lokalno razumevanje svega toga, jer drugačiji su prosto driveri, drugačija je dinamika tržišta, drugačije su potrebe korisnika. I to je, upravo zato je
ta prva osoba ključna na tom tržištu, jer može takve stvari da prenese, i ako je dobar fit sa managementom kompanije, onda može zaista na pravi način da usmeri i resurse i akcije ka postavljanju nečega što će zaista donositi vrednost korisnicima. Ono, bez pretjerivanja, da smo bez Luke Lajovice krenuli sami da otvoramo Sloveniju, da smo rekli, ej, kao i u Srbiji radimo sve isto, to bi bila ogromna greška. To jesu možda finese, jesu možda sitne stvari, ili te sitne stvari čine popriličnu razliku. Tako da, da, mislim da je taj segment ono najteži. Ok, naravno i prilagođavanje njihovim zakonskim regulativama, ali to nam, taj deo nam možda nije toliko teško pao, jer zaista smo toliko se već izveštili u Srbiji sa konstantnim prilagođavanjem svim zakonima. Znači, mi zaista ne gledamo samo zakon koji reguliše branšu koju radimo, mi smo vrlo ažurni po pitanju svih drugih zakona, od zaštite podataka ličnosti pa nadalje, tako da tu zaista smo, nije nam toliki problem bio onda da shvatimo potrebe, nije nam bio problem da shvatimo GDPR i koji je tada već stupio na snagu u Evropskoj uniji, i da se prilagodimo tome. Naravno, imali smo podršku jedne od možda tri najbolje advokatske kancelarije tamo, ali nije nam bilo teško da sažvaćemo potrebe i da se prilagodimo tome. Tako da, da, to je možda, to su možda, da kažemo, neki od većih izazova. Sam proces možda zapošljavanja ljudi je takođe onako možda tricky u početku, gde upravo zbog tih kulturoloških razlika navikao si da u zemlji gde posluješ gledaš određene kriterijume kada su ljudi u pitanju koji dolaze da rade kod tebe, ali onda dođeš u zemlju gde prosto da ta ti principi i standardi su malo drugačiji, i zaista smo imali neverovatne sreće da svi ljudi koje smo okupili u Sloveniji su oformili neverovatan tim. Ja prosto obožavam kada odem tamo i vidim sa kakvom energijom rade i koliko je to mali, ali jako efikasan tim. Koliko vas sad ima u Beogradu, koliko vas sad ima u Sloveniji? U Beogradu nas ima oko 40 u ovom trenutku, u Sloveniji trenutno imamo 4 ljudi. Dobro. Na neki način možda je i dobar primjer, odnosno negde mi deluje kao da je i to jedan od razloga, upravo osim što je zemlja bliska, što je blizu, što sve to, ona jeste sjajan lakmus za EU. Da, jer absolutno. Regulativa u manje više celoj EU je prilično slična, sa specifičnostima zemlje. Zapravo Slovenija je, znaš kako, mi smo u Srbiji dolazimo, smo se susretali sa mnogo nepoznatih stvari. Zakon je bio nov, dakle primjena je bila pod velikim znakom pitanja i dosta tu bilo neodgovorenih pitanja, tako da smo tu zaista imali poteškoća kako da određene stvari rešimo. Onda smo došli u Sloveniju koja je prilično uređena u odnosu na Srbiju i u tom smislu nam je bilo lakše. Međutim, sama Slovenija je kao zemlja unutar EU jedna od sa najrestriktivnijim zakonima po pitanju, da kažemo, konkretnih delatnosti. I to nam je zaista onda i dobra stvar, jer smo najteži korak napravili. Nadalje, tržišta koje planiramo su poprilično fleksibilnija po pitanju regulacije same delatnosti. Ali opet, na kraju dana, sada kada smo to rešili jednom za Sloveniju, to su zaista samo minimalne izmene koje trebamo imati od tržišta do tržišta kada pričamo o regulaciji. Neću te pitati koje je sledeće tržište, zato što si već negde naslutio da će ih biti i da su to planovi. Jeste, nemamo problem sa tom da to podelim. Negde sledeći korak nam jeste da u narednih možda 4-5 meseci otvorimo Zagreb. Ovo Slovenija, Ljubljana nam jeste bila testno tržište i pored Ljubljane ćemo svakako otvarati sada i dodatne regije u Sloveniji i na taj način testirati upravo taj način rada gde
gde smo prisutni u jednom, možda najvećem gradu u toj zemlji, ali ovaj, možemo da radimo na kako se zove, u više gradova ovaj, većih u toj istoj zemlji, tako dok je Slovenija možda nije idealan primer, kao ni Srbija. Je blizu, u tom smislu, nego je prilično centralizovana, mala je zemlja, kao i Beograd koji je centralizovan, to je Srbija centralizovana sve u Beogradu i Novom Sadu gde smo prisutni, ovaj, zemlje koje nadalje planiram i ono što je naša ambicija, su takve da prosto imamo daleko veće mogućnosti po pitanju broja gradova koji možemo raditi unutar jedne zemlje. Ove, tako da ćemo tu imati taj vrlo bitnu fazu učenja u Sloveniji u narednim mesecima. I ono, Hrvatska nam je negde logičan sled, vrlo je slična Sloveniji, opet s druge strane i u nekim momentima i Srbiji, tako da je negde logično da zaokružimo tu celinu, da imamo Srbiju, Hrvatsku, Sloveniju i to nam je ovaj, sa time da kažemo završavamo tu neku našu ranu fazu ekspanzije ovaj, koju gledamo ono kao testiranje, kao ovaj, učenje i nakon čega ćemo biti spremni da se upustimo u onoj, nekde kažemo, blitzkrieg ekspanzije sa mnogo većim tržištima. Za ovih 4 godine prošao si prilično komplikovan put i vidim da ti nije žao, vidim da si bio spreman na to i da si želeo to, možda nisi baš očekivao sve što ti se izdešavati. Moje žena ima ovaj drugi izraz, ono, dovoljno si lud za to. Upravo sam to hteo negde da te pitam, a to je... Mi kroz ovo što radimo na neki način pokušavamo da napravimo prostor u glavama ljudi koji ovo slušaju. Ljudi kao što smo ti i ja već ulaze u te stvari, nama ne može se pomogne. Ali ono što bi nekako bilo sjajno je kada bismo imali manje otpora od ljudi koji su u našoj neposrednoj okolini kada u to ulazimo. Kada bi nam manje ljudi reklo nemoj to da radiš, ostani na sigurnom poslu, znaš ti koliko je to rizično, koliko je to opasno, hoćeš porodicu, imaš porodicu, zašto bi uopšte tako nešto rizikovao, a na neki način mnogo je sve to lakše kada imaš podršku. Kada neko ovo sad gleda sa strane, i razmišlja o nečemu sličnom u nekoj drugoj industriji, jer sve ove naše priče, bez obzira što su vezane za specifičnu industriju, zapravo su vrlo primjenjive na neku drugu, odnosno ne, možda absolutno nije nešto što može da se preslika, ali ne znam, ako je Radoslav pričao o specialty kafi, tome kako je gradio tržište specialty kafi, građenje svakog tržišta je manje više isto, da li je u pitanju kafa, vino, pivo, ili su u pitanju nekretnine, limo servis, odnosno, kako se već to sad zove, naručivanje vozila koje nije taksi prevoz, već je nešto drugo. Svaka od tih stvari negde zahteva vrlo sličan set stvari, samo što su neke stvari možda brže, a neke malo sporije. Ali iskustva i vrednosti su univerzalne koje se u celom procesu kupe. Šta je tvoja poruka nekome ko razmišlja da uđe u nešto slično i ako bi mogao da se obratiš njihovom neposrednom okruženju, šta bi im rekao, odnosno šta bi voleo da je neko rekao tvom neposrednom okruženju kada si ulazio u to? Pa vidi, ja sam imao da prilično takvu situaciju kada sam i City Expert osnimao, ono, napuštaš dobru poziciju sa jako visokom platom i zaradom u godinama kojima imaš, da bi ono otišao u nešto potpuno nepoznato gde narednih x vremena nepoznatog nećeš primati ništa jer, jel te, ti si preduzetnik. Znaš kako, ljudi u Srbiji, nažalost, nisu imali toliko dobrih primera uspeha takvih priča, da bi prosto znali šta je ono na drugoj strani. I to je, mislim da se tržište polako po tom pitanju, ne tržište, nego svest ljudi polako menja, ali da to ide, to mora jednostavno ići polako
ići će polako sve dok ne bude bio upravo dovoljan broj takvih primera. Ali možda bitnije od toga jeste kultura koju generalno imamo, možda ne samo u Srbiji, dosta je ona zastupljena i na ostatku Balkana, tog nekog straha od neuspeha, straha od toga da se pogreši. I to je ono što, znaš, ovde u Srbiji neko će te nazvati ludakom, ako neću kažem ne mariš, ali potpuno prihvataš taj rizik koji je jako veliki, da nećeš, da nećeš ništa napraviti, da ćeš potrošiti vreme, novac, zadužiti se, i šta god, tako da to je, ja bih rekao da taj mentalitet mora da se promeni, jer jednostavno pogrešiti je sasvim u redu i da ono čovečanstvo ne bi išlo napred, da postoji konstantan strah od toga da se nešto ne pogreši i da jednostavno put kojim si krenuo niko ne bi probao ništa novo. Niko ne bi probao ništa novo, da. Tako da je to zaista neophodno i to verovatno mora da se promeni pre svega u našem sistemu školovanja. Ono, ljudi moraju da deca moraju od malih nogu da uče da je to okay, da je to normalno, da trebaš probati nešto novo i probati da je okay rizikovati, da je okay ako doživiš neuspeh, da to nije kraj sveta, da to znači samo ako si pao, ustaćeš, obrisat ćeš prašinu sa sebe i nastavit ćeš dalje. Da, i da ne moraju baš sva deca da budu bukovci i odlični. Ne moraju, da. Postoji sasvim dovoljna ocena da se svi rasporede, a ne samo na osnovu svog potencijala, nego i na osnovu toga koliko vremena žele da ulože uopšte da bi dostigli te ocene. Hvala ti, Igore. Od prošle nedelje uveli smo jednu stvar, s tim što prošla nedelja bila vrlo specifična, jer nam je gostovao autor knjige koju smo podelili, ali odlučili smo da za sve one koji nas redovno prate i one koji nas odslušaju zapravo do kraja, u svakoj epizodi podelimo po tri neka naslova. Ovoga puta delimo Vodič kroz digitalnu transformaciju Davida Lee Rogersa, sjajna knjiga, nedavno izašla u izdanju Finese, tako da, poštovani slušalci i gledalci, u komentarima na YouTube-u javite se ako želite primjerak ove knjige, podelit ćemo tri komada. Nakon što prođe nedelja, slučajnim uzorkom ćemo izvući troje koje će dobiti. Tebi hvala još jednom što si došao, što si podelio ovu sjajnu priču. Ljudi, ako vam treba nekretnina, ako želite da izdate stan ili da uzmete stan pod rentu ili da prodate nekretninu ili da kupite nešto, ovi ljudi zaista rade nešto što je drugačije i ovi ljudi, mogu da kažem, za razliku od velike većine ostalih, izuzetno poštuju vaše vreme. Poštuju oni i svoje, ali pre svega poštuju i vas kao kupca i klijenta sa druge strane i oni kroz svoj pristup prave razliku. Mislim, na tvojoj majci kaže potpuno drugačije od drugih, što ne. Upravo jeste nešto što karakteriše City Expert, ali ja bih malo drugačije to napisao. Ja ne bih rekao potpuno drugačije, jer drugačije ne mora nužno znači bolje, a vi jeste mnogo bolji od bilo čega drugo što imamo. Nismo htjeli baš onako da bodemo... Htjeli ste da budete skromni? Malo, skromni, pa ne morate da subtilni. Ne morate da budete. Hvala ti još jednom. Hvala tebi puno na pozivu. Vama hvala što ste nas pratili kao i do sada i da ponovim još jednom, u komentarima ostavite ako ste zainteresovani za knjigu. Do sledeće epizode skupljamo sve vaše prijave, a onda ćemo metodu slučajnog uzorka izabrati one koji će je dobiti na kućnu adresu. Hvala vam puno na pažnji i vidimo se sledeće nedelje.